Da. E, sad dobre, kakav si glumac, igraš glavnu ulogu ovde, evo ti telefon. Ovo je očigledno dokaz, nije valjda da treba da telefoniram. Pa kao šatro. Jel znaš da neki klinci danas nisu sigurni kako se to koristi? Pa malo sam sad uplašio, nešto me vratilo, novi kabel, nisam znao šta se dešava. Petocifreni broj, a? Ovako, imaš oko minut. Operacija vertiga. Ovo je ono, kažu da je ovo fakultetska vežba, jel da? Ovo se na faksu radi. Dobro. Pošto ovo je needukativna emisija pre svega, ja sam onaj prodekan, kako se zove onaj? Prodekan. Student. Demonstrator. Taj. Može i to. Taj, okej. Bolje ono na pištolj. E, to ćemo pa za kraj, pošto posle ove emisije svako poželi da sebi oduzme život. Dobro. Zovete na telefon bivša devojka koja te ostavila pre 6 meseci zbog njenog mlađeg kolege s posla i zbog koje si mnogo propatio. Pokušava da te ubedi da se ponovo pomirite, ti tvrdiš pazar, ali ne može... Čekaj, bivša devojka koja... Te ostavila. Me je ostavila zbog njenog mlađeg kolege sa posla. I ti si mnogo propatio, zovete, pokušava da te ubedi da se pomirite. Ti tvrdiš pazar, ali ne možeš da sakriješ da si srećan i uzbuđen. Šta znači tvrdim pazar? Znači, onako se snebivaš, malo hoćeš, malo pa možda bi. Bi, ali praviš se da ne bi. Uzbuđen si oko te činjenice da ćete ponovo možda biti zajedno. Znači, aha. Od toga je Đura razumio samo uzbuđen. Znači, ti si papuča. U stvari, Đuro, šta god hoćeš minut da skraš, šta god. Minut, neko te pozva. Neko te pozva. Pa ti kao, izvoli, imaš minut, radi šta god hoćeš. Deda. Deda Rako. Ali zvoni sve vreme. Javi se, molim. Ne znam da li da se javim. Upadan. Ma ne smijem da se javim. Vidi ko je. Ma molim te gde da se... Minut. Ne mogu ja. Evo sad ću ti dati Đuru. Ko je ona? Pa ona iz reklame za Može. Za Raiffeisen. Da, jeste on. Prepoznala si joj glas, jeste. Ne znaš što da kaže. Dobro, ovako, vidi. Jeste, istina je. Istina je i žao mi je zbog toga. Ona i ja se volimo. Volimo se. Siguran sam da je to. Siguran sam po prvi put da je to ljubav. Daću ti, da. Ne. Hoćeš pričati s njima? Hoćeš da ju kažeš? Molim ti, ja sam... Milice, sad čekaj. Reći ću je. Halo? Može. Ne može. Bravo! To je to, bravo! Bravo, bravo, bravo! Krenulo je ono baš, ali super. Dramatično. Krenulo je dramatično.